Halo? Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Dražen Vanić. Da? Lijep pozdrav, poštovanje, zovemo iz Zagreba, iz uprave Electroluxa. Evo ovako, dobili smo ovdje informaciju da stvarate probleme svojoj šefici. Probleme? Da. A ne znam, a ko je to? Tokić. Ko? Tokić iz uprave. A, recite, da. Vaša šefica. Da? Ko je vama šefica na odjelu? Na odjelu? Mislim, vaša šefica, da. Da, Maja Nedeljković. Evo, znači, dobio sam informaciju da ste vi napaljen na nju. Je to istina? Šta da sam? Halo? Da dolazite razvaljen. Da? Je to istina? Napaljen? Da. A ko je to? Tokić iz uprave Electroluxa. Da, kak mislite napaljen? Znači ovako, dobio sam informaciju, znači ne znam da li ćete možda doći do mene, da ste zaljubljeni u svoju šeficu i da je stalno maltretirate. Da sam zaljubljen u šeficu da je maltretiram. Da. To je neko poludio je. Zakaj? A dobro, i da sam zaljubljen, kaj? Ali da ju dirate. Ma ne diram ju, ko je to, kome za Gospodine Vanić, malo vam je riječnik nekulturan, znate? Ko je to? Tokić, već sam vam rekao 3 puta, hoćete da vam još 10 puta kažem. Ali ko je Tokić? Pa rekao sam vam koji Tokić iz uprave, dobio sam ovdje pritužbu na vas da maltretirate kolegicu. Ali od kog si dobio pritužbu? Od nje. Od nje. Pritužbu? Da ju dirate, da ju govorite riječi tipa budi moja svinjica, zavedi me, zaveži me, evo dalje ne znam što ona kaže, želiš li da lagano jedemo zajedno moju mrkvicu, budi moj zeko, jedi moju mrkvicu, i tako. A ti si lud, ajde, vidimo se, bok. Dražene, ti si lud. Pa normalno da sam lud.